Lekcija broj 5 iz zakona kreiranja plus važno pitanje koje te čeka na kraju videa. Ima jedna knjiga koja se zove Ispovest palog anđela i u njoj on kaže: Bože, kada mi uzmeš sve moje sluge, ostavi mi sumnju, ona mi je najjača. Sumnja može da se gleda kao prirodni odgovor na nesigurnost ili na nedostatak dokaza koji je razuman, logičan, naizgled zaštitnički. Međutim, danas sa tom delim jednu drugu perspektivu koja sa mnom mnogo više rezonuje. Sumnja je odgovor podeljene svesti. A što tačno mislim? Kada sumnjaš, šta zapravo radiš? Držiš se za dve suprotne realnosti u svom umu istovremeno. To je kao da kažeš imam to što želim da živim, živim to što želim da živim i da istovremeno govoriš nemam to što želim. Tačnije, pokušavaš da živiš u dve realnosti odjednom, ali svest ne može da postoji istovremeno u dve realnosti, tačnije svest mora i želi da izabere. Pitanje za tebe jeste: koja je to realnost koju za sebe biraš? Koja je to realnost u koju želiš da uđeš, bez sumnje? Za još ovakvih videa zaprati moj profil. Ako želiš da radiš sa mnom i da svoj ljubavni život podigneš na jedan nov nivo kroz moj mentorski program i naravno da raskineš sa svojom sumnjom, pošalji mi reč ljubav u DM i čujemo se u chatu.